jako je opasno razgraničavati, zato što su i telo, i duh, i duša povezani. Ajde da uzmemo duh kao onaj gornji sloj duše. Ali pazite, postoji sad jedan fenomen, o tome govori neurofiziologija. Ja, ako osetim žeđ, ja želim da posegnem za ovom flašom i da uzmem jedan gutljaj vode. To su sad procesi koji neverovatno brzo funkcionišu. Moja želja na osnovu osjećaja žeđi izdaje komandu određenim centrima u mozgu. Ti centri prenose drugim centrima komandu koja se odnosi na moju desnu ruku, aha, pruži ruku, uhvati flašu vode, nagnije, prethodno otvori flašu, otvori usta i uzmi jedan gutlje. Pazite, to su procesi o kojima mi ne razmišljamo na svu sreću, inače bi poludeli kada bi svaki postupak morali napred tako planski da iseckamo, aha, šta ja sad treba da radim? I postoje ljudi koji, i onda naravno govorimo o određenim zastojima. E sada, ono što je interesantno na neurofiziološkom momentu. Ja sam pružio ruku, dohvatio flašu, tek u tom momentu, sad na osnovu najsavremenijih aparata, mozak zapravo daje svetlosni signal, elektronski signal, mozak je električna centrala na neki način, ruci, a ruka je već učinila svoje. Što znači da je duh na jednom mnogo, mnogo višem stepenu. I da, i pazite, danas vi kad slušate reči savremenih genetičara i mikrobiologa i s jedne strane kibernetičara i astrofizičara sa druge strane, vi ostajete zapanjeni. Vi ostajete zapanjeni. Mi smo živeli u sistemu koji je govorio da zemlja odavno, naravno, to je bio srednjovekovni pojam, gledište da je zemlja središte celog kosmosa i tako dalje. Ne, ovo je heliocentrični sistem, nije geocentrični. Nije geo u sredini, nego je sunce u sredini. A pazite, ovo je samo jedan sistem. Jedne galaksije od ko zna koliko milijardi galaksija. I sad šta se dešava? Pre šest meseci, opet, Amerikanci su uvek prvi u tome, zato što imaju sredstva, i sada njihovi najsavršeniji teleskopi su otišli do kraja nama poznatog kosmosa i za ko zna ko je tamo, milionite ili bilionite galaksije. I onda su otkrili nešto neverovatno. Da sa svih strana kosmosa, svih galaksija, dolaze takozvane magnetne senke. U kosmosu vladaju magnetna zračenja. Ta magnetna zračenja imaju svoje senke. I došlo je do jednog fenomena koji oni nisu u početku hteli, a onda posle nisu mogli da objasne, ali nisu smeli da sakriju. Sva magnetna zračenja tih senki, magnetne senke iz čitavog kosmosa, idu ka jednom centru u čitavom nama poznatom kosmosu, ka planeti Zemlji. Svako neka objasni na svoj način. Ja to objašnjam vrlo lako. Da li život možda postoji negde na nekim drugim planetama, u drugim galaksijama, u drugim svetovima? Možda. Ali je delo iskupljenja izvršeno jedino i samo ovde na planeti Zemlji. I stvori Bog nebo i zemlju. Šta je sve još stvorio osim toga? Za nas nije toliko ni bitno. Stvorio je dva velika videla i bezbroj malih videla. I tako dalje, i tako dalje. Prema tome, nemojte se ograničavati, nego uvek posmatrajte čoveka u njegovom totalitetu.